Pa evo, zaista, posle dužeg čekanja smo napokon došli do tog projekta i do tih sredstava koje će se upotrebiti za renoviranje sale Doma kulture. U pitanju su sredstva od nekih 190.000 evra koje ćemo dobiti za sređivanje sale. Kupit ćemo novi projektor, promenit će se zavese, sedišta u Domu kulture, odradit ćemo pod zidove, tako da zaista u nekom narednom periodu bi trebalo sala Doma kulture da zaručimo ono što ih treba. Ja zaista ne znam na vrednost projekta. Sa ljudima iz Čubrena sarađujemo, kažem, naš deo projekta je 190.000 evra, dve godine treba da se radi. Ja se zaista nadam da ćemo mi Dom kulture uspeti, odnosno našu salu uspeti da uradimo mnogo pre, jer je zaista u takvom stanju da treba da se što pre renovira.